Knjiga Levitska, 15. glava, o telesnoj nečistoći. Polna higijena, propisi za muškarce. Gospod reče Mojsiju i Jaronu govoreći, kažite sinovima Izraeljevim i recite im, čovjek koji ima izliv iz tela svog nečist je. Kad čovjek ima izliv iz tela svoga ili ga zadrži, izliv je nečist. Svaka postelja na koju legne onaj koji ima izliv, nečista je. I sve na šta sedne, nečisto je. Ko se dotakne njegove postelje, neka opere svoju odeću, neka se okupa u vodi i neka je nečist do večeri. Ko sedne na ono na čemu je sedeo onaj koji ima izliv, neka opere svoju odeću, neka se okupa u vodi i neka je nečist do večeri. Ko se dotakne tela onoga koji je imao izliv, neka opere svoju odeću, neka se okupa u vodi i neka je nečist do večeri. Ako onaj koji ima izliv pljune onoga koji je čist, taj neka opere svoju odeću, okupa se u vodi i bit će nečist do večeri. Svako sedlo na koje sedne onaj koji ima izliv, neka je nečisto. Kogod se dotakne bilo čega što je onaj imao pod sobom, da je nečist do večeri. Ko ponese tako nešto, neka opere svoje haljine, neka se okupa u vodi i bit će nečist do večeri. Svako koga bi se dotakao neopranih ruku onaj koji ima izliv, neka opere svoju odeću, neka se okupa u vodi i neka je nečist do večeri. Zemljana posuda koju je dotakao onaj koji ima izliv, neka se razbije, a drvena posuda neka se opere vodom. Kad se izleči onaj koji je imao izliv, neka odbroji 7 dana otkad se izlečio, neka opere svoju odeću, okupa se u tekućoj vodi i bit će čist. 8. dana neka uzme 2 grlice ili 2 golubića, neka dođe pred Gospoda na vrata šatora sastanka i neka ih preda svešteniku. Sveštenik neka prinese jedno od njih kao žrtvu za greh, a drugo kao žrtvu paljenicu. Tako će ga sveštenik očistiti pred Gospodom zbog izliva njegovog. Čovek kome isteče seme neka okupa celo telo vodom i bit će nečist do večeri. Sva odeća i svaka koža sa izlivom semena neka se operu u vodi i neka su nečiste do večeri. Ako žena legne s čovekom i on ispusti seme, neka se okupaju u vodi i budu nečisti do večeri. Propisi za žene. Kad žena ima odliv krvi, odlivi svog tela, nečista je 7 dana. Ko nju dotakne, nečist je do večeri. Sve na šta legne u vreme svoje nečistoće, nečisto je. Na šta sedne, nečisto je. Ko dotakne njenu postelju, neka opere svoju odeću, okupa se u vodi i neka je nečist do večeri. Ko se dotakne nečega na čemu je ona sedela, neka opere svoju odeću, okupa se u vodi i neka je nečist do večeri. Ako neko dotakne nešto s njene postelje ili nešto na čemu je sedela, neka je nečist do večeri. Ako neki čovjek spava s njom i njena nečistoća pređe na njega, neka je nečist 7 dana i svaka postelja na koju legne, neka je nečista. Ako žena ima krvarenje izvan svoga vremena ili duže od uobičajenog, neka je nečista za vreme krvarenja, kao u vreme mesečnog krvarenja. Postelja na kojoj leži za vreme svoga krvarenja, neka je kao u vreme mesečnog krvarenja. Na čemu bi sedela neka je nečisto, kao u vreme mesečnog perioda. Ko dotakne te stvari, nečist je. Neka opere svoju odeću, okupa se u vodi i neka je nečist do večeri. Ako ona ozdravi od tečenja,
neka izbroji 7 dana i onda je čista. Osmoga dana neka uzme 2 grlice ili 2 golubića i neka ih odnese svešteniku na vrata šatora sastanka. Neka sveštenik prinese jedno kao žrtvu za greh, a drugu kao žrtvu paljenicu. Tako neka je očisti pred Gospodom od tečenja koje ju je činilo nečistom. Tako ćete upozoravati sinove Izraeljeve na njihovu nečistoću, da ne bi pomrli zbog svoje nečistoće, ako bi oskrnavili stan moj koji je među njima. To su propisi za onoga kome ističe seme i kome isteče seme kad spava, pa je nečist, i za onu koja ima mesečni odliv, za svakoga, muškarca ili ženu, koji imaju izliv, i za čovjeka koji bi legao sa onom koja je nečista.